Neću, ne sviđa mi se, neću. Ajde. Neću. Što nećeš? Pa ne sviđa mi se, neću. Pa nisi ni probala. Samo vidite. Žica, ne daj se, drži ruke nazad. Znači samo drži ruke jako. Jako, ljubavi. A noge? Dole, ovako ideš. Još dole. Čoveče. Čuču još. Ruke polja. Mićo, iz ovog položaja ide. Pa najbolje da sjedi. Tako je. Ide, ne boj se. Bravo, ajde. Sanja! Cignut ćete. Ajde, Sanja, ajde! Neću, ne mogu. I drugi put odustala. Još jednom će, treći put će da proba. Ajde. Hoćeš, Neću, ne sviđa mi se, neću. Ajde. Neću. Što nećeš? Pa ne sviđa mi se, neću. Pa nisi ni probala. Samo vidite, nema veze, ja sam. Propao je ovaj izazov, tako da. Sanja je odustala, ali ti si neko ko ne odustaje. Tako je, slažemo se. Se slažemo ti i ja. Slažemo se, da. Hoćeš proskijati. Pa ajde, vidjet ćemo, neću da budem previše samouveren. Razumeo šta treba da radi, Malo polovično, da. Pa da, ne treba da vučem ka sebi jer padam nazad, treba ovdje ruke da mi stanu. I treba da ustaneš, jel tako? Ali to kontam posle, ne znam. Ne, treba već da ustaneš. Odmah! Ne odmah, na polovini ovde. Treba već da ustanem. Tako je. Ajde, sa srećom. Baci 5. Bye, pratite novu sezonu Eksatlona.